Htjeli smo da se zahvalimo grupi Viktorije, Nataliji Kurijak, kao naravno i našem Branku i celokupnoj ekipi i ljudi koji su nam izašli susret, što su nam pomogli i što su nam poklonili kolica. Hvala još jednom svima. Hvala još jednom. Usrećili ste jednog malog dečaka i celu porodicu. Hvala još jednom. Vama i vašoj kompaniji. Nama je zadovoljstvo što smo danas ovde i što smo učinili taj gest koji smo učinili. Pre svega zahvaljujući se gospodinu Branku i njegovom udruženju Feniks, koje se maksimalno angažovalo kao i sponsor ovih kolica, kompaniji Viktorija Group iz Novog Sada, koji su izašli u susret i imali razumevanja šta ta kolica znači. Drago mi je da je naš Stefan zadovoljan. Mislim da će biti to sve super, da će biti još srećniji, zadovoljniji. Jednom u zamenu što nam nije otkrio samo ime njegove devojčice, ali rekao da je to tajna. Nećemo mu to zameriti. Nadamo se da ćemo se opet videti, da ćemo opet nešto pomoći kako budemo mogli po granicama svojih mogućnosti. Bauerfeind je uvijek bio na potezu kad treba da se odrade neke stvari, pogotovo kad su pitanju deca. Trudit ćemo se da i buduće pravimo takve stvari i da i mi sa naše strane još nešto poslije izvjesnog vremena poklonimo za našeg Stefana. Pre svega zahvalio se mom kolegi Radoju Tejiću, koji je serviser, čovjek koji brine o tim kolicima i koji će biti 24 sata na raspolaganju ako nešto bude bilo potrebno. Čestitam još jednom na kolicima i dozvolu uvijek da nosim sa sobom, a vama želim da što više ih koristite i da vam što više lakše ih živite. Hvala lepo, koristit ću ih maksimalno kakvi. Zahvaljujem se gospođi Nataliji Kurijak i njenoj grupi Viktorija i Branku udruženje Feniks kao pticom. Kao dobro. I Saletu i Čuletu. Super. Što bi možda u ovom snimku? Sad može i majka da me gura. Da krenem? Može. Znači, ne plašiš se, super. Ne treba mi sad pomoć, čuješ što radi, bravo, nema, gotovo. Bravo, svaka čast. Mogu se i okrenem. Ajde da vidimo. O, bravo. S obzirom da si prvi put, svaka čast. Hoćeš i žmigavce da uključiš da vidimo. O, bravo. Hoćeš sva četiri. O, bravo. To ako se pokvariš negde. Pođi bre, majku me namesti. Šta je sad, sine? Ovako znam samo da se... Jer mogu sam da komandujem. Bravo. Hoćeš da se okrećeš? Pa dobro. Pa sine, nije ti ravan teren, za to je to tako... Da, polako. Uvodiš na tri točke. Ajde, Stepo. E, super. Sad ću se vrniti, ja? Onda ćeš da kreneš. A kako ću da znam kad da krenem? A
Evo, Stefan je kod njega u dnevnoj sobi. Jel bi volao da ti sredi neku sobicu, Stefan? Da. Da ti kupe i kompjuter i... Da. Ja spavam. Tamo u drugi krevet je moja baba. Ja i majka ovde delimo ovaj krevet. Ovde, kao što vidite, ovde je moj kompjuter. A onaj tamo što vidite kompjuter i sve to, to je moj... To je ujti kompjuter. Kao što vidite, sve ovo gore, sad, gitara, lekovi, to. I evo, kao što možete vidite, moja soba, delim, kad možete lepo da pogledate sve kako i šta. Evo, Dragane, neko čeka. Evo, snimi. Čule. Hvala još jednom za elektromotorna kolica. Ja bi svima koji je ovo bio najglavniji za elektromotorna kolica da se puno, puno zahvalim i od srca kažem hvala. Prostavno, ovaj... Malo Stefana sam upoznao, sticim okolnosti, sami tim što sam postao i sam osoba sa invaliditetom, kad sam došao u susret, shvatio sam koliko je to opak svet. Ali kad sam naletao na njegov slučaj, jednostavno nisam mogao da verujem ovaj, da je baš tako okrutan. A... Nekad nemam reči, često, kako bi se izrazio i rekao, ovaj, i opisao moj susret sa tim detetom. Jednostavno nisam mogao da verujem da je to dete prepušteno na milost i nemilost, da je ostavljeno, zatekao sam ga u bebi kolićima. Znači, on je polaznik drugog razreda osnovne škole. U Beloševcu. A jednostavno, živi u veoma teškim uslovima, a jednostavno je bio toliko prepušten. Pazi, na milost i nemilost i niko nije vodio računa o tom detetu. Moj prvi susret se njime fascinirao i ovaj, jednostavno sam se zaljubio to dete. Poželio sam ovaj, da tom detetu pomognem. Tako da je došlo, zahvaljujući malom Aleksandru koji je sad sa mnom ovde, pored mene. Inače, ovaj... Ćao, aco. Jedan isto veliki borac, predivan dečko. Došao sam, ovaj, jednostavno sam, smo poželjeli ovaj, da pomognemo tom detetu, da pokrijemo nešto sa mrtve tačke. Snimili smo klip. Klip je na moje oduševljenje došao do pravoga čoveka i danas je Stefan u kolićima. Na moje veliko razočarenje, ovaj, Stefan je pre bio stvarno, stvarno prepušten. Dolazile su, koliko mi je Bilja pričala, i neki novinari, i Crveni krst. I svi su dolazili onako, ovaj, jednostavno iskoristili bi, dali bi mesto malo praška, šta ja znam, čekali već i odlazili. A oni su ostavili sa svojim problemima u ovim uslovima koje ćeš verovatno snimiti i prikazati. Ja sam, znam da je Stefan prepametan dečko, znam da se je jedna divna osoba, ovaj, jednostavno, da je grad kao Kragujevac dozvolio da uopšte ovaj, ovakva situacija s tim detetom i da mora baš čovjek iz Beograda tipa tebe da pomogne, nisam nikad mogao da shvatim i neću shvatiti. A u međuvremenu ovaj, udruženja čine sto sta, ali ništa pozitivno. Takve dece ko zna koliko ima po Srbiji. Lično smatram da su osobe sa invaliditetom u jednoj veoma teškoj situaciji, ali zahvaljujući ovaj, tome što se neadekvatno vodi kontrola i što taj novac koji se uopšte ulaže u pravcu osoba sa invaliditetom ide u nečije džepove koje se zloupotrebljavaju, sticim okolnosti
nije redak slučaj da su sami akteri tog, te zloupotrebe i same osobe sa invaliditetom koji su dobili privilegiju da vode ta udruženja. Da tebe nije bilo i da nije bilo malo Aleksandra i da nije bilo mene, Stefan danas ne bi imao ni kolicu. A ne stan ili kuću. Znači, polazimo od osnovnih prava čoveka. On je bio u bebi kolicima kad sam ga ja prvi put video. Ta divna pametna glavica je bila u bebi kolicima. Mi smo pokrenuli iz čistog očaja akciju za Stefanova osmeh. I eto ona je, hvala Bogu, urodila plodom. Na moje zaprepašćenje, ja znam da će se ljutiti neki ljudi kad pogledaju ovo, ali ja ću to otvoreno da kažem. Na moje zaprepašćenje, ljudi iz udruženja gde on pripada, prvo što ljudi koji su bili u upravnom odboru nisu bili upoznati da postoji to dete. Čak nisu znali da imaju potrebe za tim kolicima. Da bi pokušala ovo, mislim da neće ići na štetu Bilje, jer Bilja mi nije na ovo nagovorila, ja iznosim lično svoje mišljenje, da bi mi rekli da je maltene Bilja neodgovorna majka jer nije zahtevala ništa da im se pomogne. A oni ne shvataju da neko ima i ponos, i kad je sirotinja. Da neko zna da vrednuje sebe kao čoveka, da ne može da ide okolo i da ih moljaka. Oni su to trebali sami da odrade. A onda su se pojavila ta mala kolica koja su sad tu negde, video sam ih. Da, evo ih. Jeste. I znači, onda su se pojavio ti, evo, hvala Bogu, sad da vidim Stefana, jer Stefan je patuljastog rasta. I još jedno ću reći, pojavio se čovjek, neki Milan Grahovac, koji je učesnik Velikog brata. Svoje vremena je obećao malom Stefanu, pošto je on čovjek i borac za ljudska prava. Izdao ga je. Nije uopšte više okrenuo broj. Ja hoću da kažem da ti ljudi moraju da promene svest. Da ne mogu ovakvo decu da ostavljaju u ovakvom stanju. Da ne mogu da se poigravaju sa njihovim sudbinama. Jer mali Stefan je tek na pragu. On tek kuca na vratima života. I mi imamo puno pravo da se izborimo da on danas, sutra bude jedan uspešan čovjek. A ne uvučen u pore svoga invaliditeta i da postane jedno bezlično biće koje ne veruje ništa. Gospodin Nebojš ima pravo, mislim, stvarno je strašno da, evo, Stefan, znači, nije mogao kolica da dobije sve do 9. godine života i još strašniji podatak što sam tek sad saznao da se kuća nalazi na klizištu i da ljudi već 5 godina čekaju da grad, Kragujevac i ministarstvo države Srbije, što kažem, reši taj status njihov i stvarno se ne zna, neizvesno je šta će biti sa porodicom kao što je Biljana i njen sin. Ovom prilikom bi iskoristili da apelujemo na sve ljude u Srbiji koji imaju mogućnosti da jednostavno, što kažu, spasu život Stefanu i njegovoj majci, da mora da postoji neko u Srbiji ko može da izdvoji 20.000 evra je jedna normalna montažna kuća gde može čovek da funkcioniše. Jer Stefan nije u mogućnosti ovde da uđe kolicima u kupatilo, da uđe u svoju sobu, što je stvarno poražavajuće.